Ipa svima ljudi, dobrodošli u moj novi, kao što vidite, ovo će biti neki video, da. E da, ovo ćete biti video i baš kratki. I da, igrat ćemo igrice, naravno, igrat ćemo Brawl Stars. Ali pre toga, želim da reklamiram jedan video. Mislim, nije baš video, nego kanal. Idete, ukucajte na YouTube Imperator 128. Tako se zove, pa znate ko se jako zove. Nije Imperator kao Imperator FX, nego Imperator 128 od Milenka i ja jedan, ali tako, mislim, nije Milenko ja jedan, već ima novi kanal, sad je Imperator 128. 128, kapirate. I on, njegov prvi video je neki Roblox, tamo da je okrenut prema vama i crno. Skroz je crnac. Crnac. Evo, da sam vam dao neki hint, znači, eto, rekao mi da ga reklamiram. Zato što ga reklamiram. I ja sam mislio sam da ga reklamiram pre njega. Tako da, ajde idemo, igramo malo ovog Brawl Starsa. I da, igrat ćemo malo na kompu, tako da, ne još što danas, da. Ali neki video ark Fortnite, tako te gluposti. Ajde, pokupimo ovo, neću da neću da uradim ništa. Da ću, what the fuck, man, da 2000 mogu kupiti ovo, mogu kupiti ovo, mogu kupiti ovo. Još malo mi fali da abdje... mogu da abdje to. Nita. Još 120 sada i bima ću star power za nju. I ti tiki tiki. Vidite je, Nita je spremna. 1250 mi fali. Dobro je što je malo, pa ću imati koliko ću imati. 1, 2, 3, 4, 5 njih ću imati sa star powerima. Mislim, nemam star power za njega, ali sam otključal. Možda ću da dobijem. Za njega sam dobio. Ne, za njega sam preotvoril. Ajde sad da krenu, da ne smaram više ili... Šta bi mogli da igvam? Naravno, uzet ću pokazati što mogu da im dosađuje. Znači, toko ću da im dosađuje. Za pokoj mi healovat ću ih, znači... Toko ću ih healovati da ne mogu da zamisle. I onda oni misle, ma daj pokoj, nemoj da ih healuješ. Nemoj da se tako govori, ne nemam pojma. Ubi jel prima! Umri, djavo, jednoma. Ja ću njega da zadržim. Leo, šta radiš, to nisi kup. Mamu ti jebem da odprimo. Ovo će da bude cenzurisano. Šta mu pa broći? Cenzurisano ne može da bude zato što to je na govoru, mislim. Malo sam... Tud. Nita pita da te pita. Nita kita. Ovdje će da bude bip, šalim se, neće, userite se, ugaće. Stigu novi obre za Fortnite, tu. Dobre. Čupit, kati. Ubi, a zašto imaju toliko veliki? Umri čoveče, koliko imaš healthy u sebi? Koliko imaš ti krvi u sebi? Ja bih voleo da dobijem Leona, nacrtao sam Leona. Nacrtao sam još neke Brawlera i Bita, nacrtao sam Legendary Brawlera, znate, neki znaju, ali ja ne znam baš lepo da crtam, ali ovo mi je bilo najlepše što sam uvijek. To nisam pretrtao, da uzmem sve na ekran.
Puku je najtežnije. Pula sat. Ne! Mamut, ja pojedem. Dobaci Leone, druži. Puu, pičkat. Brš! Kako se ja nerviram oko Brawl Stars. Sad će nam daju gol u poslednjoj sekundi. Neće. Možda i hoće. Ne možeš, ne možeš, ne možeš meni da daš gol ni u stvarnosti, ni u igrici. Pitajte Ognjenoviće, oni ide na trening, pa pitajte njih, ma šta vas zanimaju kurčevi. Pa. Sprnjaju. Ne. Čavio sam se malo, ne! Joj! Je! Dođi da moraš kistuvat, da ti pojede mamut. Zašto? Nemanja! Da rađi, Nemanja! A, boli mi glava, David. Ko je ovaj David? Mislim da je ono što ima Sandy. Dobio krova! Ne sjeri. Čekaj, ako je to onaj David, onda ja ću gledati. Ne želim da vidim šta ima kod sebe. Ako je dobio krova, ja ću gledati. Ne bre, mrš! Joj, govno! Jega, exit, mrš! Idem tu. Neko, a nije to taj David. Ko zna ko taj David? Neki drugi tamo David. Mislim da je to onaj David. Nemanja! Naravno, ima Mr. Pija. Da vidimo, tu imamo nešto kolo. Brate, vi koliko sam ga ustao. Pijetar. CZV. Mislim da je to ovo jedan. Nebe. Čipi, čipi, pogodi. Mislim da on ide na 5000 u 4. Ima 6. Ili ko zna, Nenad Pro. Ko sam? Ja vezem, idem tu negdje drugi. Ići ćemo sa nekim drugim, ali ćemo igrati isto na. Sniper, Piper ti je uvek dobro, ali Piper, Sniper. Ajde liče, dajte mi golove, ajde, hoću da dobijem gol. Nemojte mene da gađate, mrs! Kako isto vreme budemo. Ne! Ostavite like inače, zašto to ne radite? Mamu vam ja! Gledam, poljub. To sam što, bez zez. Ne stvarno, kao da bude neki neku reč, ali ja sam neku stvari drugu reč. To počinje sa slovo, isto to slovo. Koje je u azbuci, u abecedi i u kineskoj janjua jančija. Joj! Milena! Evo, primili smo gol, ljudi, šta hoćete, ništa, ništa. Ja ću njima primiti gol. Vidite kako sam ja pametan. Tebe, to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste ostavili taj like ako niste. Da bog da vam gusar pojeo mamu. Znači, ne zamijenite ovo što je tako bilo kao... Ko da sam neki... Poletašni, čao. I mi se vidimo još malo i čao.